Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio stočkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odma! Pozdrav, svi su prijavljavaši u novi Cuba video, izašao je novi update, kao što vidite, dobili smo skinove za gorilu i vidimo se guzovi. Ne znam odakle su drpili ovu ideju za executionera, ali dobro, nije bitno. Ja sam Liga 4? Pa, ja sam već bio Liga 4, izvinite, ali... 500 dinara za ovo, o neka hvala, neću. Pazi, ovo sve kutije sam otvarao, u današnjem klipu otvaramo najjaču kutiju koju smo do sada mogli dobiti u zubi. U pitanju je kutija koja se otvara 12 sati, ne znam kako se zove, ali se otvara 12 sati, što je za mene baš mnogo. Da možemo zaradimo nekog zlata kada pomognemo ljudima, može. Zaradili smo 3 zlata, o majko, milo, ništa nismo zaradili. Mogu da kupim gorilu? I skin za gorilu za 2200 gemova, odlično, fali mi još samo 2162 gema. U radnji imamo nešto, kaže, besplatno, ajde vidimo šta nam bude besplatno, 6000 dinara. 2500 gemova, 100 kojica, legendary crate, majko milo, opet ješ, 12000 dinara. Heroj, heroj i kojinsi, a su ovi preskupi, ajoj majko milo, baš deru, 1500. Šta se ovdje dobio? 23 gema, dobro. Free trial, to nećemo. Free trial, platiš 1 dinara. Aha, free, poen, evo. A ovo smo kupili 1, čekaj. Free, može, uzet ću free. Nix, može. Joj, kad bi njega skupio još 10, kako bi ga bilo super. A čekaj, čekaj, čekaj. Aha, mogu i da kupim ovdje za 50. Sad nam treba 2, da li da potrošimo 200 zlata da ga dignemo? Ajde, nek ide život. Evo ga, bam, 100. Evo ga, ovdje 100. Sad ćemo ga levelujemo. A ne možemo ovako. Ajde, njega ćemo da mu damo 100, a? Ajde, evo. To je okej zlata, vamo kutije, neke dobro, ček, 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 sad ćemo ići na karaktere, a ne, tu smo već, evo ga, 400, bam, upgrade one character, Larry je level 4, to Larry regendo, mada ga nisam nikad igrao na sklipu, moramo ga snimimo, ali evo, sad ćemo uzmu tu nagradu, bam, opa, 4 krejta da otvorim, tamo nijem 4 krejta, uzmi 5 kilova sa Shelly, to je ona kornjačica, a to ćemo morati drugi den, a otvorit ćemo ove krejtove male, da vidimo, šta ima u ovom, Shelly 1 i crze zlata, ovo je baš jedan krejt, realno, baš jedan, ajde ima ovaj, drugi krejt, dobro, bam, jedna Shelly, 45 zlata, isto jadan jako, brate, ovo su baš jadni, ajde odigramo jednu, odigrat ćemo mog Nixa, pa ćemo sljedeći put probati ove i Shelly i ovog Larija, i dobio sam neki item, ali on ne može da ga koristi, a nije ni level 7 da ga, užas, užas. Ajde probamo to, u stvari vamo ima kao neko upozorenje, obezbeđenje, game update, to smo vidjeli, personal nema ništa, nikom nije poslao ništa, ima free game da se uzme, jejte govne, vi free game, nećemo da otvorimo free crate, ajde da pobedimo, ajde da izdominiramo, dobijemo neki level i to, dođemo u petu arenu da napravim svoj klan, odmah pravim svoj klan. Uhu, vidi goj, dobro, zdravo, bam, razvalit ćemo te, ovo je pogodio i njega i mene, kako, kako si u bojice druže pogodio? Mogu ja pokupim ovo? Mogu? Dobro. Promašio sam ga, fuck. A mogu da uzem ovaj, mogu? Dobar. Jel ono ima nešto luzo? Bam. Bam. Pogodio sam ga, super. Pogodio sam ga, bravo. Moram opet da ga pogodim. Bravo. Ne, fuck. A, ovo healo ću da uzem, uzet ću. Bravo, rokro sam ga, povešću ovo healo, onda se healujem, bravo. Uzet ću ovaj kovčeg, mada mi ne treba. Idemo dalje. Treba mi o bomba. Bomba bi treba, treba mi granata. Gdje da nađem bombu, gdje da nađem granatu, vamo je pumparica, ovo niste mi one, evo je bomba, bravo, u dve bombe. Hajde ovo dobra bomba, neka ovdje nije krš, ne znam koliko koja je bomba, uuu, zlato, ovo su ostavili gladno, ono je tamo i bolja bomba. Odlično, ovdje je neko stradu, umro, bravo. Eno još tamo još bolja bomba, ovo me krenulo. Bravo, još kad bi našao bolju pumparicu, to bi bilo još baš super. Ajdemo dalje, ajdemo dalje, sad možemo, mi možemo ovdje pokidamo, da izdominiramo da. Tamo je luk, to nam ne treba, trebam neko healovanje i štit, ojojojo. Ga pogađamo, pogađamo ga djavla. Ja upoju vodu, sad si zajebo. Bam, bravo. Bomba, fuck. Ga pogađamo, pogodili smo ga. Oho, oho, ček, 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 ček. Bam, pogođen. Bomba. O, ide na mene, a? Aj, seljak. Nemoj na mene ići. Evo, ćemo prvo, preletimo tamo. Dobro, pogodio sam ga. Ne, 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 ne. Ne. Beži, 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 beži. Dobro je. Dobre, moram dalje bežim. O, fuck, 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 gorim. Ovo će da umre, bam, ili umre, jeste. Dobro, ovo ne može da izađe. Odličan, preživio sam. O, sad ulazi, tu je.
Ja ne mogu, ne! Pucu me preko klupe, ja mislio ne može! A, fuck! Koji sam, sedmi? Aj, nije loše za ovaj put. Možda i mnogo bolje, brate, ali užas, užas. Koliko smo dobili? 3 zvezdice, 7 trofeja, malo. Ovo nije malo, brate, lepo je trofej, skupit ćemo 600. Smo otičali neki krejt, smo dobili nešto. A, neku nagru sam dobio. Hill trofeja, 2 ova, za Larija. Fuck you, Larry, ne treba mi za Larija, treba mi za ovog Nixa, brate. Sranje, sam otiš još nešto, nisam. Aj, ovu kutiju dimo štima, ovdje moram nešto dobro biti. Molim te nešto dobro. Nix 6! Uuu, odličan. 200 coinsa i to je to. Ej, jebi ga, ništa posebno. Ajde, opikamo još jednu. Dobijemo neku krljevu kutiju pa će tražimo pomoć da ključaju, mada će mi se čavati celu noć. Ajde, može uleći. Nikse, daj nešto nađi pametno, dobro, je tamo bomba, nema pumparica, nema što treba. Gde ćeš ti, vidi ga, vidi ga. I gorila mala. A gorila možda mi udara. Ja, sam im baci bombu. Ju, ova se rasprši, bok te. Pađi, paf, paf. A, on ništa mu ne može. Pogodio sam ga, bravo. Bacim mu bombu. Upogodio sam ga, bravo. A, smara te, beži bre. Jo, kako stražar. Pogodio sam ga, bravo, on je mene promašio. Sad ću da dobijem healovanje. Bravo. Ima zlatno koplje, ali mi ništa ne znači. Nemo ga to podignem. A, sam da me ne ubiju ovdje u ovoj trvuljini. Evo ga. Ne, imao sam heal, fuck. Kako je jaka ova gorila, brate, a nije pravedno. Ova gorila je prejaka, brate, ona možda udara. Izgubio sam 4 trofeja. A, sranje. Nepravedno je, brate, gorila je prejaka, ja nemam gorilu. A, sranje. Što sam imao slabo oružje, brate. Ajde, ubaci me, ajde, please. Ajde, idem na ovog vamo, ajde. A došao je lav smrdljivi. I gušter je tu. A, sad će se bijemo, brate, kako je teni. A gušter ima kopiju. On ima zlatnu bombu, ali ja ne mogu da gubijem. A ima i zlatno koplje. O majka, treba ću ubaciti 300 bombi da bi gubio. Zlatno koplje, uuu, aj prvo sad. Ne, promašio sam ga, ladno. Ubi ga, ubi ga, ubi ga. Ne, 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 ne. Pumperica, to! Ne, fuck, promašio sam! Sam ga pogodio, jesam? Jel tu negdje, gdje? Gdje se kriješ? Gdje se kriješ, smrade? On je postao nevidljiv i pobjegao je negdje. Dobro, ja bi trebao se zadovoljim time i da ga ne tražim. Ali ja ga moram tražiti, ja sam kreten. Jesi ovdje? Nije. Moram healovanje, da nađem neko, brate, moram da ubijem nekog čovjeka. Tamo je bomba. Tamo je ono bomba treba, ajde uzit ću je. Jel, ide ovamo. Još, to je brz! Na koji forest ti toliko brz, prijatelju? Juš, to je brz. Pumparica je tamo, mada mi ne treba. Treba mi healovanje neko, jao. Jao, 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 ajmo sad, molim te, please, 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 daj se snađi da bude dobro, sve da bude u redu. Imam zlatna, 2 oružija. Ne! Kako si me pogodio, Dande? Ovo je cheat, to je 100%. Ono mora biti cheat. Bolje da begamo od njega, brate. Užas, užas. Ne! A daj, nije fair, brat, imam sam malo kelta. Ovo je 7. level, fuck. Jesam dobio bar trofej, ali sam izgubio. Dobio sam 1 trofej, sranje. Dobio sam sljedeći crate, onaj najgori glupi. Ah, fuck. Baš nemam sreće, brat. Stavit ćemo ovdje se otvara. I idemo da zamolimo klan da mi pomogne. Crate speed up, ask for help. Evo ga. Možda bi pomogu da otvorim brže. Ajde otvorim ovaj najjači chest, brate. Četvrti crate, ovdje moram dobiti ovog novog. Novog heroja. Ko će to da bude? Jesam! Gorila! Brusija! Dobio sam gorilu! Dobio sam gorilu! Dobio sam gorilu! Ju, brate, ladno. Pala gorila. A, jao. 30 poena za Larija. Što za Larija, majku ti tvoju? Koliko glupavo što mi dali Larija. Ali ajde, dobro, nek su... Opa! Zaslužio sam, kao zna, smij se, koliko dobra jaka kutija. Brate, 400! Odakle mi 400? A vidi kao daš 400, dobiješ item, koje sranje. A ne, imam 400. Koliko su skupi gemovi ovde, brate, deru, ubijaju. Šta sam ovde dobio? Ništa. A, brate, imaš nešto? Character? Gorila. Šta mu je moć, gorila? Active smash.
napravi 400 damage-a i samo 5 sekundi cooldown. I ne možeš da ga gurneš, on... A, ja, brate. Bomba, koplje i pumparica. Brutalan. A gde mi je Lari smrda? Jo, sad Lari mi je velik level, a ništa mi ne znači. Evo ga Lari, level 5. Pa ćemo dati za Lari, a da ide na level 6. Pa mi treba još zlata. Ali nemam ni poena. E, Lari, duvaj ga. Potrošio sam sve svoje pare na Larija. I sad nemam ništa para. Ali ajde, da probamo da pobedimo jednu. Ajde jednu za kraj da pobedimo sad kad... Pa nismo ništa dobili. Na bolje sam dobio item, a dobro, dobra je gorila. Moramo napriti video samo sa gorilom da je probamo. Ajde, Nix, bre. Jo, sve imamo, sve pokupili. Samo video, stražari me uništavaju, gledaj, nemam ništa polutan. Evo pumparica. Evo, Nix, brate, razočaravaš me, znači, nema ništa se pokupi, gledaj, samo pumparica. Evo bomba i koplje, dobro je, evo, okej, sad je malo bolje, ali opet nemam healta, ja izgubim. Malo healta ima, Nix, brate, gorili me bolesno, healta još udara. Priđeš i on te razvali, znači, ne prilazi gorili. Ja ne znam ni šta oni rade i onda kad priđem gorili, ona me razvali, ja se kao čudim. A ono gorila pravi milijardu helta, ubijem iz dva odaca. Jo, kako me ovaj tako čapio, brate? Će da me juriš? Hoće nego šta će. Sam ga pogodio? A, daj, nije pošteno. Nije pošteno, brate, osti me na miru. Fuck, ne. Ono, pobegnemo odavde. Samo mi je cilj da pobegnem, znači neću da... Fuck, ovo je stražar, dobro, on će padne. I ono je stražar. Ubio sam ga, bravo. Moram ovo healovanje da uzem jedno. Dobro, drugo. Ovog stražara, kako da dođem do njega, ne znam. Ne! Šta imaš zlatno? Pumparicu, odlično. Ovo ću healovanje da uzmem. Pokupit ću ovo i begam dalje. Ova bomba, ovog ću očekam ovde. Ovog ću očekam. Nisam ga pogodio, nisam. Ovom ne smem prilaziti. Ovom ne smem prilaziti. O, fuck, oni su otišli negdje. Aj, probat ću ovdje da ih namamim. Čekaj, tamo si isto bio. Fuck. Pogađa sam, bravo, pogodio sam ga. Jo, ja sam na lošoj teritoriji ovde. Nisam ga pogodio, jesam. Bam, pogodio. Healovanje, bomba, bam, to, healovanje, pokupiti, jojoj, to, sad imam šansu jaču nego ikad, sad sam jak, i lud, i blesav, i, samo da ne izgorim. Dobro, jel me traže, ili će me neko ubiti ili neće? Dobro, nema ovde nikog, jel da? Oni će doći od dole vama, evo ih stižu. O, fuck, heala se, moram bežati od gorile. Dve gorile, fuck. Jedite govne gorile, evo, pogodio sam ovu, i ovo ovde ovako, paf. Fuck, utekao je. Moram gorila ovaj da rokam. Drži ga, drži ga. To, drži ga. Štit, dobar. Ne, gde tamo pucaš majmune, ne, upao sam u vatru. Ja sam majmun. I oni gorila, ja sam majmun. Pa, dobro je, pogodio sam ga, sad će ovaj da ga ubije. Bravo. To, pobjeda za kraj. Pobjeda, pa samo kad dobijem ovo healovanje, brate, evo pobjede za kraj, sam dobio neki rank 34 trofeja. Prelepo, kutija, ali dobro neka kutija, ava krljava. Dobio sam još 600 trofeja, bravo, sjajno, bajno. Love zuba, please rate us i do stvora, obožavam zubo, brate. Jel sam dobio još nešto ili samo ovo zlato krljava? Zlato, i to je to, 400 zlata. Ovdje bi treba, jo, peta liga, fali mi koliko trofeja. A realno napucat ću na gorili na ovima. Joj, brate, uspio sam pobedim na kraju, dobar sam. Ona kutija je brutalna, znači kad dobijete tu kutiju, sigurno dobijete neku životinju. Koje životinje ja sad nemam? Više nemam bika, nemam zeca, nemam žirafu, pandu, lava, pingvina i ajkulove ostale. Pa dobro imam, pazi, imam 4 životinje za sad. Polako, dobro je, cool je. Sigurno će još životinja stizati. Lepo, više ovo. Moram probati nju i njega malo da vidite kako to izgleda. I njega. Na njegu možeš samo dobijati sad. Šteta što mi nije veći level, brate. Što nisam dobio pojene za njega, a ne za onog glarija. Onog glarija ne podnosim, brate.
A Nix mi je cool, on je brz, skače i leti, tako pravi show. Ljudi moji, to je to za ovaj video, hvala vam puno što ste gledali, ako želite još zube, podržite ovaj video sa lajkom, obavezno komentarište, želim još zube i naručite najjače proizvode i Supreme Next Shopa, buđa majice, najjače majice, svetleća majica, svetlite u mraku, da li da napravimo neke zuba majice, šta bi mogli da smislimo, koji životinju stavimo, stavimo gorilu ili tako nešto, a? Stavimo u gorilu, vidi ga, vidi kakav je lud, ohoho. Ma da imamo buđu na majici, oni nemaju buđu ovdje, a mi imamo buđu, tako da najjača majica u stvari buđa majica. Oni će ubaciti u stvari buđu kad vide koliko je buđa popularan, lud i to i kad ima najjače majice. Tako da trk na sajt, mislim u sljedećem klipu, budite dobri, ćao. Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu. Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah.